Vinarija Tri Oraha blizu Velikog Gradišta poznata je po sortnim crvenim vinima, ali se nedavno na tržištu pojavila i njihova kupaža Cabernet Sauvignona i Merloa iz 2013. godine. Ovo je sada nešto što nije toliko jako koliko muškarci vole, pa smo napravili nešto i da bude onako za ženski ukus. U ovoj kupaži, recimo, se dosta oseti uticaj Merloa, koji je onako voćastiji i mirisniji i daje onako neku laganiju notu u ovom našem Cabernetu koji je baš onako, da kažem, fenomenalan. Tako da, u nekom estetskom, marketinškom smislu se oseti ženska ruka, ali ne bi se ja puno mešala u samo kreiranje vina jer smo pokazali da to znamo i tu ne treba ništa menjati. Ideja vinarije jeste da se u stvari proizvode premium, kvalitetna vina. Da, tako je. Čak smo spremni da ne izbacimo neku godinu ukoliko ne mislimo da je dovoljno dobro. Znači, tu imamo apsolutni komoditet da jednostavno izostavimo ako ne osjećamo da možemo da stanemo iza toga. Tako da što se nas tiče, uvek kvalitet i uvek premium. Kakva će biti ova godina? Kakve su prognoze? Pa po Merlotu koji smo već obrali i koji je već završio fermentaciju, vidi se da će to da bude fenomenalna godina. Cabernet nam stiže sutra iz vinograda, tako da cenim da će i Cabernet da bude standardno dobar. Ali bit će i količinski i po kvalitetu dosta, dosta dobro. 2020. bar nešto da se dobro izvuče iz ove godine, da. Znači za 5 i više godina moći ćemo da probamo ovu godinu. Tako je. A sada ćemo probati kupažu 2013. godine. Živeli, zdravlje.